Stefan Ćelić je odlično odigrao protiv Sinđelića, protiv Žitorađe mora da pauzira. U ostalom, mnogi tvoji klubski drugovi nisu mogli da odigraju sledeći meč. Sada je situacija nešto bolje i ono što je naš pritisak, to je da smo počeli da se plašimo nekih vanfudbalskih stvari. Što se fudbala tiče, malo pre smo konstatovali, Mile Tomić i ja, da ne može neko da nas zaustavi, osim ako ima neke sile sa strane. Pa dobro, pre svega da čestitam igračima na dobroj igri protiv, moram da priznam, kvalitetne ekipe Žitorađe. Izašli su momci i pokazali su da ovaj tim ne čine samo 11 igrača, već 20 i više igrača. Mi osmorici igrača smo morali da preskočimo ovu utakmicu, jedni zbog kartona, drugi zbog povreda, ali šta je tu je, sad smo se vratili, eto u sredu idemo u Negotin, napašćemo od početka, nemamo šta da čekamo, mislim da otprilike znate i vi šta nas čeka tamo, kakvo suđenje i sve, ja se nadam što bolje po nas, ali mislim da možemo da sa ta tri boda gazimo lagano ka prvoj ligi. Jednostavno, ako dobijemo tu utakmicu, ja mislim da je skoro sve rešeno. Ne bih da žurim, ali mislim da ćemo... Iskreno me interesuje, da li vi, igrači, osjećate taj pritisak, odnosno strah kako će da nam sude, ili ipak razmišljate samo o utakmici? Iskreno. Pa evo ovako, pre svega razmišljamo o utakmici, da se što bolje spremimo, da budemo skoncentrisaniji na samu utakmicu, ali svakako da nas plaše i suđenje je počelo da nas plaše. Jednostavno, svako gostovanje počeli smo da strepimo šta nas čeka, da li ćemo žive da se vratimo u Pirot, da li ćemo da prođemo sa što manje kartona, da li ćemo da prođemo sa što manje povređenih igrača, tako da možda imamo i malu dozu straha što se toga tiče, ali šta je tu je, moramo da gazimo, jednostavno nismo mi krivi što se ovo radi u srpskom fudbalu, pogotovo ovde na istoku, ali šta je tu je, ići ćemo do kraja pa vidjet ćemo šta će da bude.